Ede ste ljudi, dobroši u Lucky Blocks, s vama je Jolaful TV ljudi, danas treba se borimo protiv ogromnog čudovišta, to jest nije ogromno, ali težak, dogo jak, previše jak, yeah, ali, ne može ovako se borimo, treba nešto drugačije, nešto mnogo bolje. Sad smo spremni, yeah, imamo naš drveni mač, yeah, jači nego najjači dijamantski emerald mač, spreman je za uništavanje, imamo naše Akatsuki Adela, njemo fullo, možda počnemo. Okej, ko je pravi ovu mapu, sad će joj, ako pozdravi nas, okej, mapu napravio Đorđe, pozdrav za tebe Đorđe, imaš mnogo lepo ime. I njegov mlađi brat Jovan, pozdravi za tebe Jovane, hvala vam mnogo što sam pravio ovu mapu i nadam se da će praviti još i naravno svi ostali pravite mi još mapa da mogu da igram, da mogu da se zabavam, da možemo svi da uživamo. Nije, šalite mi na fejsu, je, kao i obično. Okej, imamo 12 lucky bloka ovde, ja mislim da će ovdje ima 4 puta 3, to je 12. Yes, okej, a što imamo ovde, borimo se danas protiv jako teškog čuda, zove se Swamper, kao močvara, neko čudovište iz močvare, mnogo jako, znači bio sam testirao se borim s njim protiv, to je sa dijamantskim mačom, mislim ovaj mač je jači, ovaj mač je jači nego bilo šta, da, da, ali, borim se protiv njega, uništio me, baš me uništio, i treba mnogo da se udara sa dijamantskim mačom da bi gubili, tako da, vidjet ćemo, zato se borim samo protiv jednog. Za sad, kasnije će bude više i će ja da stavim sebi slušalice, zato što mi je neprirodno ovako. Okej, okej. Imamo ovde pik i pomfrit, što piše ovde kao zdravo, Đole, ovde se nalaze tvoje stvari. Okej, hvala ti, hvala ti. Pokupit ćemo krompire i možemo počnemo. Oka, ovdje mogu da spavamo ako ću. Je, te okej, e, tamo je arena. It is a jetting table. Hvala ti, okej, okej, pada mrak. Pada mrak, ne, TM. Ti me, set, boom, nula, okej. A da počnu, znači, prvi lucky block, nek se krene od sredine. Okej, ou. Okej, au, au, ovo mi ne treba. Ovo mi uopšte ne treba. Ne veze, ne veze, idemo dalje, idemo dalje. Ti, o ne, o, dobre. Spasila mi život. Hvala ti. What? What? Okej. To nisam bi očekio, dobro. Znači, obsidijan nam je spasio život, igod nam je trebalo. Je, okej, dalje, ti sad. Lucky potion! To je to. Sa lucky potionom, teško da neko može nas ubije, iskreno. Je, leti neki komarac ovdje izgleda. Vrti mi su glavi, okej. Koliko nam je ostalo još? Ovdje 3, ovdje još 5, to je 8. Okej, 8, lagano. Ti! Okej, moram ja malo jače. Ti! No! Dup! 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 Aaaa! Ne bi trkao, brati. Imao sam ovo. Tamanje trebao da me zaštiti. Yeah. Okej, ti sad! Još obsidijan? Okej, mogu pravim zidove. Mogu napravim u kocku, brati, da mogu da pobegnem, ali tako nešto. Okej, dalje. Okej, amo ovi će još ako ovdje sad. Ti, please, daj nešto dobro! Jaja, ne trebaj mi jaja sad, ne trebaj mi uopšte jaja, lajte, neka bleje ovdje, što da ne. Okej, amo dalje, amo dalje, ti! Metal, može! Imamo oklop, imamo barem neki deo oklopa. Yeah, babam! Amo sad lepo tamo nazad, pokupimo metalni blok i pobegnemo nazad. Ne želim da skupim ove stvari uopšte. Yeah, babam, okej, amo dalje, amo dalje. Ti sad! TNT, to može, to je dobro, ali nemam baklje, to je sredstvo baklje, šta god da su, je. Ti sad! Au, au, okej, idemo na pecanje, je. E, nisam baš dugo pecao, iskreno ljudi, nisam pecao dobrih 3 godine, mislim, tako nešto, nemam pojem, ne usetim. Okej, ostavim ove ribice ovde, nek se same upecaju, what, okej. Još 2 lucky bloka, samo 2 lucky bloka, može mi to, idemo, daj nešto dobro! Šta radim s ovim? Šta da radim s ovim čudima? Mogu samo se slikati, to je to bukvalo. E, evo da pravit ćemo. Fail. No, i ne mogu ga slabim sad. Fuck, te vas teo da stavim, da napravimo ništa, u stvari.
Okej, okej. Posljednji lucky block za ovu rundu. Idemo, daj još dobro. Okej. Prihvatam. Prihvatam ja sve. Nije ovo problem. Nije ovo problem. Ne borimo se mi protiv mnogo jako čudovišta. Neću uopšte mu uništiti dva udara. Ni malo. Okej, pokupimo ovaj pick, pokupimo lucky potion. Napravimo malo oklopa od ovoga i mi smo spremni da se borimo, iako nemamo ništa. Aj, ovo će bude zajebano. Ovo će bude stvarno zajebano. Okej, možda idemo. Evo ovdje neki putić do arenice. Bum, ne zatvorim ovdje deo. Da, ovo mi nekako arena nekako starobodna. Nekako kod je za stari Minecraft, ono tipa ono kada je bila beta verzija još uvijek. Ono kada nekako imate ovdje ispod pa onda ovako tu gore. Yeah. I ovo, ovo je for isto, ovo je sve iz bete, brate, sve ovo se koristilo u beti nekako. Može čak i u alfi, ne usetim. Evo, ovo je novo, ovo je mnogo dobro. Ovo je okej, sviđa mi se. Okej. Jedan swamper protiv jednog džoleta. Popijemo prvo poušu da se ne zajebim. Idemo swamper! Ow! Aaaaaah! Okej, to je bolalo. Sami ste vidjeli koliko mi je bio skinu iz jednog udara. Dobre. Dobre! Šiš, aj, aj. Ste mi vidjeli ono? Jedan udar onakav, 5 srca. 5 srca. Aj, stvorit ću samo još jedan, čisto da znate koliko diluju, koliko su jake. Aj, pušću ga da mi znamo da ide. Čisto da se zna da nije laž, da nisam fake nešto radio. Aj, udri me. A dobro, imam ovo sve, tako da. Yeah. Još uvijek je mnogo jak, imam i neki knof. Mnogo jak. Kao što se rekao, baš je jak. A dobro, uspili smo prvu rundu! Yeah! Ide nam dobro. Ide sad stvarno dobro. Yeah, idemo ljudi! U sljedeću rundu. Okej. Sad sam odlučio. Se borim protiv tri ovakva čuda. Crknut ću. Ali ne veze. Imam ja, moj mač. Ja, moj mač, imamo sve. Da ih uništimo, ufak neću pokazati to, da uništimo mi naše neprijatelji, sve to, lagano bre, imamo, budemo naći, samo dobijem Emerald March, one je okej, ovako je zajebano, lajte, što da ne, ne, pomera mikrofon stalo, ne povijem zašto, okej, pokupimo krompire, i možda imamo, lomimo lucky blokove. Amo tamo, onaj, skroz u ćošak, jer ničak me gleda. I ja sam gledao njih. Dobro, idemo bre, čekaj, gdje su dimanti? Ej, fuck, ne mogu pokupiti. Pokupio sam neke, stani. Opa, parkur. Fail. Čekaj, ne smijem ja da izgubim moje dimante, nikako, to, tako, sad sam srećen. Sa zlatom, dobro, eto, pokupili smo i zlato. Dostavimo ovo i da pobedimo ovo lagano. Imat ćemo Emerald oklop i to full. I možda ako dobijemo čapiće, možda napravimo Emerald mač. Okej, lomi. Brate. Okej, ova runda će biti dobra. Ova runda ima bude baš dobra. Okej, idemo dalje. Nisam ostavio zlato. Uopšte možda nismo ostavili. Da, nismo uopšte ostavili, ovdje. Okej, amo, ovdje ovdje. Ti. Au. Au, je pokupio, ovdje nije pokupio. Nije pokupio, to da. Okej. Lava je dobra. Okej, i? Okej, imam ideju. Pre nego što crknem. Kuda idu ljudi kao ja, idu svugde, čekaj. Sada će bacimo glavne stvari, tebe. I tebe, sve hoće, to. Ok, ovo godinim sada lagano kill. Aj, bacim sve stvari ovako, aj. E, kako se vratim unutra? Slime u nebo me jebeš. Čekaj, ne, slime! Šta je bro? Alo, slime, alo. Koga ti tu... Alo bre, nemo da gudarim! Koji je ovo laž u pitanju? Zašto bleje tamo dimanti? Evo, naravno sam ih izbacio, ne, imamo puno stvari.
Nemam blokove. Ajaj, ne veze, ovo mora teče trenutno ovako jer nema blokova. Ustu, ne, moram pokupimo, to. Da pokupimo naše stvari. Evo, pokupili smo sve. I sad kako će, može da izađemo ovako, putem vode. Uz pomoć vode može sve da se reši. Evo, pada polako mrak, brate. Evo, stavljamo time set nulas. Pokupit ćemo pola krompira odavde. I, ajmo dalje. Možemo mi to. Znači, dobili smo mnogo ruda. Mnogo dijamanta, mnogo emeralda, mnogo svega. Ti sad! Slike! Stavi na ovo čudo ovde. Bum! Bum! I bum! I bum! Oh! Pinokio. Okej, ti sad! Okej, imamo barem pik. Mogu da otram ovo sa pikom. I imam i ovaj mač. Ali je slab. Isti ko pik. Okej, ti sad! Brže bre! Želim mi koliko ovo dilo je. High damage, charge up, applies fire, places lava. Tava sam mislio da će da mi izgori čest. Ne znaš sam bacio tamo. A ovu koji sam. Koji sam ja kreten u stvari. Okej. Okej, idemo dalje. Zavi se pare. Okej, ostavimo to. Evo, stavit ću ovaj bucket. Smetate mi! Moč! Udri! Udri! Ajaj, još uvijek nemamo blokove. Napravio bi sad blok dijamanta, brate, samo da začepimo ovo, neću. Ne želim. Nećemo. Imamo čak i metal tamo dole. Ali mi ne treba, jer smo dobili dobre stvari i nemamo da me zabavate više oko metala koji sam bio propao jednom sve. Nisam ja kriv, kriv je metal. Nije htio da mi priđe uopšte. Okej, ti sad! Villageru! Sranje si! Crkni! E, imam ideju bolju. Put se vamo. Hopum! Fail. Ne bre, nisam teo to. Hajjo! What? Hajjo! Ne mogu da uspemo ovo nikako. Kako odbijemo od ovoga? Hajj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 
Ne vez, eto još. E tako. Sam je mnogo lakši život. Ok, ti sad. Još zlata, puni smo para, sad. Sad mogu da začepim ovu rupu. Tako. Tako, nestani vodo. Nema više tečeš. Smetala si na mnogo. Ok, još tri lucky bloka. Aha, ima mnogo dobre stvari, tako da, opušteno. Ti sad. Knjiga. Koja nema ništa, tako, a je, te ova. Lucky block, book. It is your destiny. A je, beši. Beši. Dva lucky bloka, levi. Još jedna. Brate, ne želim da čitam knjigi. Želim dobre stvari. Okej, okej, posljednji lucky block. Za ovu rundu, za drugu rundu. Je, idemo, ti. I emerald block za kraj. Ajaj, mnogo ruda, mnogo ruda. Uništit ćemo ih, imamo mnogo dobre stvari, ali se borio protiv tri, tako da ne znam. Možda imamo, u stvari, oni imaju mnogo damage da mi dealuju. Ali ono, vidjet ćemo polako, okej. Napravimo prvo lepo sebi. Full emerald, oklop, lagano. Boom, to je to. Sad se zelenimo, bukvalno se zelenimo. Uzet ćemo ovo, piki, onda koristimo ko oružje. Sorry, korist ćemo ovaj. Uzet ćemo i onaj drugo za svaki slučaj. Ovo nam ne treba, ovo je protiv... U svoji treba ćemo možda kupanem u našu lavu. Uzet ćemo bucket sa lavom, čisto ovako. I ovaj strength, domonic strength nam treba. I ovo nam treba. I treba nam obična hrana. Je, ovo ostalo nam ništa ne treba. Je, ajde pokupimo njih, ovu trojicu i možemo da idemo. Aj, nadam se da će uspjeti. Ajde, hoću. Ovo će biti stvarno teško. Okej, znači, povećemo sve. Znači, prvo tebe. Povećemo onda tebe. Povećemo onda tebe. E, tako, možemo. Moram da se fokusiti. Paj, eto, dođi vam, dobre, dođi vam, ne,
Ne! Au? Ovo je loše. Nisam očekivao da ću crknem. Au! imao sam najbolji oklop ikada. Nisam imao neki mač, iskreno, s neko oružje, ali imao sam sve ovo ostalo. Još uvijek su mi uništili. Ubio sam jednog od njih. Vidite. Vidite koliko su oni jaki u stvari. Daj da ih dokrećim, da lepo pokupim one tamo, one moje stvari. Su nestali, nisu nestali, što ih blede tu. Ke, pokupim ove stvari. Teo sam pucam još više lave. To se zajeba, teo sam pucam lavu. Aj, kako sam smatan. Čekaj, daj mi barem ovo. Ovo nešto tako. Treba sam još halte pojedem, da popijem, pojedem, nemam pojem nije šta je. Ha, bum! Ma da! Okej, ovo bi mi uništio, ovo bi mi ubio lagano. Treba sam puca više lave! Zajeboj sam se! Ne znam zašto, ali jesam. Ovo nizgleda baš lepo. Kako je ekstrilo u stvari, čekaj evo. I tako polako iđe ovdje full. Treba da crkne. Ali ne. Izbjegne u poslednji sekundi. Jej ljudi, idemo u treću i finalnu rundu. I ljudi, evo nas u trećoj i finalnoj rundi. Okej. Ovo puta se borim proti njih. Znači, ovo je broj 5. 5! Najebali smo. Ovo, ima bude baš zajebano. Baš ih je mnogo. Znači, njih 3 su mene ubili. Sa jako, ali i jako dobrim oklopom. S najboljim koji smo mogli da imamo trenutno. Ali nemam pojma, iskreno. Ne znam ja šta sad imao se desi. Nadam se da će dobiti barem TNT ili tako nešto. TNT-em, to su bolje šanse. Možda ih ubijemo sa TNT-em. Okej, ajmo, prvi lucky block. BOOM! Aj, šta trebam da orem drvo, vrate? Orem, čupam, sarnim, spavam, drvo. Yeah, izabav mi bio Minecraft, ne vez. A, ti sad. Knjige, Ja svoj stvari mogu da enchantujem mač, možda. Nemoj da se ljutite na mene ako nisam enchantujem mač. Stvarno, totalno sam bio zaboravio. Okej, zajebao sam se. Ne veze, a ne izgubio bi kako god. Okej, ti sad. Slike, na. Mogu stavim slike ovdje. To joj nisam znao. I samo lebde. Yeah. Minecraft logika. Okej, ti! Au. Oklop! Ostavlja ga tamo. Bum. Okej. I sad će desni, ali desni vam sve uništi. A, mini bobče, beži, mini bobče, ne želim te, gledam! Uopšte! E sad ćemo ovog janiška koji je ostao sam, bez nikakvog prijatelja, slomimo. Okej, konji! To je... loše. Ja nemamo sedlo, nemamo ništa. Ako dobijemo, onak je super, a ovako nemamo ništa. Okej, ti sad bre! Au, meso! Meso mi stvarno ne treba. Okej, ti! Dispenseri? Ovo su droperi još gore, ovo tek ne može ništa doraditi. Aj, skupila se ekipa sve iz bivše juge, what? Okej, ti sad! Bobe, ja je ti ispod dobe prijatelja, tako Bobe. Okej, nisam znao da... Uje, ja ću crknem ladno. Ja ću umrem. E, dobro, preživio sam. Hvala konji, što si teo da me ugasiš, što si me liznuo. Yeah. Okej, ti! Villageru, daj nešto dobro. Villageru, očekivao sam da će biti dobar villager. Ti si ovaj hoe. Nije te bijem sa hoe. Čisto da si ti hoe. Ne vredi, nemoj da gubijem. Ajde stavimo na dan, na brzinu. Imamo još 3 lucky bloka. Dobili smo ništa od stvari. Borimo se protiv 5 onih čuda. Biće mnogo lepo. Još konje. Ozbiljno, šta radim s ovim ljudima. Okej, još 2 lucky bloka, nemamo ništa od stvari. Biće jako lepo ovog puta. Ti!
Da. Mnogo lepo. Baš lepo, okej. Ti! Pa! Izgubili smo! Ok, imam dva creepera, tako da, ako uradim da oni crknu, možda će da crknemo svi zajedno, nemam pojma. Stvarno nemam pojma. Ajde, uzimamo naše jedino oružje. Stvarno imamo oklop, ja zaboravim. Tatala zaboravim da imamo oklop. Yeah. Ali još uvijek ne, ne možemo mi protiv njih pet, nikako. Dva creepera, imam da svojim prvo creepere, pa će ono koje likove. Yeah. Imamo možda čak i vječi, brate, da ih rokne. Ja ću mi još vas desiti. Mislim da mi, sorry, neće vič, vič ima da mi smete, ima da mi, ima da mu uništi vič, brate. Okej. Osta, dva koja stavi tu, ovo ostave, ufak, nemoj nije da ih stvorim. Pokripri! Pokrite kripri, please! Ništa nisam uradio. Ali ništa nisam uradio. Kripri se tu! Ne, ne mogu stik, no! Neću ovo uradim. Pošto izgubili smo kako god, nego ću sam im. Ima jedan oklop ovdje. Ako je tu, e ovaj. Da, ultimate oklop, to sam te da probam. Ovo je mnogo jako, ovo je baš jako. Vidim kako bi to izdržalo protiv njih. No, to bi imao ovaj mač od tog. E, evo gađi. Ne, to je, ojo, ultimate sword. Ujebote. Po 40. Ok, nećem te previše jako, daj nešto malo. Evo. Evo ovaj, što da ne. Sve, uvijek ćemo običan emerald mač i uvijek ćemo ultimate bow. Mi treba še arrow, uvijek će jedan, tj. Jednu strelu, što da ne, za svaki slučaj. Gajmo da nulaz, koliko opuca? Baš lepo, okej, i uvijek ćemo malo, u svoj ne, hranu imamo ovdje, ali tako? Mislim da imamo ovdje hranu, ja pa imamo, sve okej, sve okej, okej, gajmo da nulaz. Ajde, ih ubijemo sad. Čekaj, o, creeperi, daćete vama, da, daćete vama, dobre. Okej, okej, idemo, bre, do, brate, lano mi sad dil, pa mnogo ih je pa zato. Bum, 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 bum. Vidite kako svoji ljudi jaki u stvari? Ima teorije da mogu da mu ubiju, ali, brate. Ovo je meni. Stvarno nerealno, ovi bovi previše jaki, ali ovo je nerealno. No, mnogo su bili jaki. Stvarno su mnogo jaki. Daj da bi mjerao Minotaura, baš mi su bili i ona, idi. Minotaur, mine... Ne bre, ne piše tako Minotaur, ne vez. Ima ga ovdje negdje. E, Minotaurus. Pa je to on. Tako? Ne bre, to je ova ženska, beš bre žensko bre. Ne trebaš, mi. Uopšte. Ubrate, neću trknu, ne, dobro. Oći tvojeg muža. Gdje je ovaj Minotaur, ajde bre. E, Centaur, to nam treba. A ne, nije Centaur, bre, uopšte. Gdje je ovo čudo, kako se to zove veš, ne mogu nađu. Ne, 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 au. E, o, Mino, sa o. Da sam rekao Mine. Okej, Minotaur. Ok, stvorit ćemo jednog. Promašio sam jaje! Peš! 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 Tist! Peš! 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 Tri strele treba se ubio čudo, o bož. Ovo klik sam teo. Ovo, džina! Ovo, konje! Idemo bre! Udri me! Udri me! Evo pa, slab si jebote. E, ja mislim ti jači, ti jaš pojmo stvari koliko si slab. Brš! Brš! A ne mogu da ga zapalim. Aha. Aha, nemoj da ga zap... What? E, sad je ljut, čovjek. Sad je ljut. Bumim. Aj. I šta da mogu raditi sam? Ništa. Aj. Ok, da poletimo malo gore. Bum. Ok, ljudi. Nadam se da vam se sviđa epizoda. Nadam se da vam se sviđa moj ultimativni mač. Yeah. Mnogo jak mač. Luka ga pravio. Šalim se, nije. Bilo bi for, bilo bi mnogo da vam napravio ovo. Je, tako ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!